Yeah. Maybe it's 10 o'clock. Fuck, man. Ajde sam! Gde si Joško? Vidio da te nema. Dajte mi blueprint! Joško, nemoj! Jebačko, sad uzi. Ajde, us. Morat ću uzeti zato što oni prelaze tamo, znaš, neće mat ko vodit. A da ne propadne ona za bezveze, pa ćemo... Mogu ja dođe možda kod tebe dole? Pa dođe... Zbog tebe sam se ubio. Gde si Joško, Gvardio? Familio! Gde si, brate? Kako ide M3? Brate, dobro ide. Dobro ide, stvarno. Ja sam isto iznenađen. Dobro ide, stvarno dobro ide. Dobro ide, nije loše. Stvarno je dobro. Hvala ti te, braje. Hvala Joškeks. Ove godine dolazim u Katar da te gledam 100%. Ovako ću navijat. Hvala, brate moj.